Zdravo vojsko, dobrodošli u moj novi video. Danas mladog gejmera muči samo jedna stvar, a to je zašto Trovo propada. Režija, jel može jedna siva slika i jedna tužna violinica u pozadini? Nemojte se rasplakati. Posle 2 godine od nastanka platforme, evo sad za neki dan je 2 godine, ne, već je prošlo, nije ni bitno. Izašao je novi update za jun koji će mnoge streamere da udalji s platforme. Razlog iza tog update-a je sulud i glup, ali batali ove violine, pusti vraže priču. Idemo mi, šta danas radimo? Radimo review na novi update, objašnjavamo šta je tu as fuck i bacamo hate, bacamo dobar hate. Nego, ajmo mi ono naše. Intro nemamo, ali imamo neki ace. Pucaj. Ima alter. Gde ace? Idemo bre, bre! Evo nas pa da krenemo sa laganim reviewom. Šta prvo vidim oko jun update-a? Da li je to dobro ili je loše, vidjet ćemo u nastavku, ali prvo što vidim je da imamo, pošto mi, Balkan, inače smo Blue Trovo 500 program, vidim da sad ima Blue 1 i Blue 2. Koja je razlika? Šta su radili? Ja sam video, sad ću da vam pokažem šta su radili. Evo, kaže ovako. Blue 1 se deli na isključivo balkanske države, što smo mi. Da, to smo mi, Trovo, svaka čast. A Blue 2 se deli na nebalkanske države, to je ostatak Evrope, sa Turskom. Da li je to dobro ili loše? To je loše, a sada ćemo da vidimo i zašto je to loše. Evo. Price pool, znači upoređujemo, pošto sam ja bronza, upoređujemo bronzicu, laganu bronzicu upoređujemo sa prošlim mesecom. Prošli mesec, bronza price pool ili nagrade za bronza kreatore na platformi Trovo je iznosila $90.000, a sad iznosi $50.000. Evo, prošlog meseca. $90.000. E onda kažete, a Čikamone ima Blue 2. Ima i Blue 2, evo sad će i Blue 2 da vidimo. Evo, Blue 2 kaže $17.000, a pošto mi ne znamo da računamo, palimo sticalicu i kažemo $50.000 puta $17.000, što iznosi $67.000. I odmah prosto matematikom mi tu tvrdimo kaže $23.000 Trovo štedi na bronzi u junu. Svaka čast Trovo, idemo $23.000. Odmah, pošto sam ja Mone sticalica, a ako niste znali da sam ja Mone sticalica, udarite odmah subscribe-ić jedan da nastavimo dalje sa sticanjem. Jel, sve možda stane, ali sticanje nikad. Idemo dalje, ovako. Najgora stvar po meni što su ubacili, to jest što su izbacili, a onda ćemo šta su ubacili. Izbacili su magične bonuse, vraćamo se na maj, znači maj kaže